Svi svršeni osnovci u obavezi su da polažu malu maturu koja se sprovodi tokom 3 dana u matičnim školama. Učenici su prvi dan polagali testove iz srpskog ili nekog drugog maternjeg jezika, juče iz matematike, a danas umjesto dosadašnjeg kombinovanog testa iz 5 predmeta, predmet po izboru. U osnovnoj školi Branko Radičević u Šidu, iako se test radi 2 sata, već posle sat vremena deca su dobro raspoložena izlazila iz učionica, uglavnom zadovoljna urađenim testom. Iz kog predmeta si danas polagala test? Iz hemije. Zašto si izabrala baš hemiju? Pa jer je bilo 2 godine i bilo bi mi lakše da ponovim. Je li bilo teško? Pa nije, bilo je par zadataka, ali nije bilo toliko teško. Jesu sva pitanja bila iz gradiva? Da. Koju imaš ocenu iz hemije? 5. Geografiju. Zašto si izabrao baš geografiju? Pa nisam ja teo geografiju, moja razna je teo geografiju. Zato što je rekao navodno da mi je teška hemija i te ostale. I kako si ti zadovoljan, kako si uradio? Pa ja sam zadovoljan, koliko toliko dobro je. Šta misliš koliko ćeš imati tačni? Pa ja mislim da ću imati sve. A reci mi, matematika juče, je li bila teška? Pa malo, nije mnogo. A srpski? O, srpski, svako zna. Iz geografije. Zašto si izabrao baš geografiju? Pa mislim, najviše mojih drugova je isto također považi geografiju, tako da sam mislio da ću najbolje i s njima da ponavljam i tako dalje, a i znam je solidno, tu iz biologiju. Znam najbolje, ali da, to je razlog. Jesi ti sad polagao geografiju ili biologiju? Pa na kraju sam geografiju, ali dvoumio sam se između ta 2 predmeta. Je li bilo teško? Nije bilo teško. Hemije. Je li bilo teško? Pa nije. Zašto si se odlučila baš za hemiju? Pa zato što mi je to najlakše, imamo samo 2 godine. Je li ti dobro ide hemija tokom škola? Pa ono, nije baš najbolje, ali... Kako je juče bilo na matematici? Pa dobro, mislim da je hemija možda bila čak najlakša, srpski najteži. I historija. Zašto si odabrao baš istoriju? Pa igre mi. I kakva su bila pitanja? Pa nisu bila teška. Je li bilo da pišeš odgovor ili na zaokruživanje? Bilo je samo na zaokruživanje. Kako je juče protekla matematika? Pa dobro. A srpski? Isto, dobro. I iz čega si ti danas polagao test? Ja sam danas polagao test iz hemije. Zašto si izabrao baš hemiju? Pa, zato što iz hemije ima najmanje gradiva jer se kreće od 7. razreda i dosta sam imao uvijek 5 iz hemije, a nisam nikad ništa skoro učio, tako da sam zato izabrao hemiju. Znači, dobro ti ide hemija i kako si zadovoljan? Odlično, baš dobro sam radio, jako dobro. Kako je jučer bilo na matematici? Isto, odlično, to imao sam valjda 17. Iz istorije. Zašto si odabrao baš istoriju? Pa zato što je zanimljivo. Je li bilo teško da se pripremiš? Pa nije baš. A kakva su bila pitanja? Pa onako, mislim nisu bila preterano teška. Kako je juče protekla matematika? Dobro. A srpski? Odlično. Šta ćeš da upišeš? Medicinsko. Kako ste odabrali baš istoriju? Pa najzanimljiviji predmet. Je li imaš 5 iz istorije? Pa 4, da. Kako si uradio test? Pa ja se nadam 19 ili 20 bodova. Je li bilo teško? Nije bilo, su laka pitanja. Uvid u preliminarne rezultate male mature biće moguć u nedjelju 25. juna od 8 sati na portalu Moja srednja škola, na kojem će moći i da se podnese prigovor na rezultate završnog ispita tokom 25. i 26. juna.